Tu sam kao član radio kluba predavač našoj deci, polaznicima naše škole elektronike i radiotehnike. Da kažemo živi primer onoga što bi oni mogli da budu, ako budu onako aktivni, ako se budu zainteresovani pa, da nekad kasnije. Imamo jednog dečka koji je aktivan još od prošle dve zimske škole sportova, božićne zimske spore sportova, tako da je i evo ga treća godina je opet sa nama, tako da je aktivan i najverovatnije da će neko od tih sedmoro, osmoro polaznika sigurno ostati sa nama i dalje da se druži i da postane budući radioamater. Vaš kolega Božić je malo čas istakao da imate vi polaznike koji ostaju u kontaktu sa vama i kasnije i da onda dođu kod vas u klub, malo se družite i dodatno dobijaju neke informacije sve ono što ih interesuje. I to je dobar pokazatelj da je ovo zaista jedna lepa organizacija koja može da ima koristi mladima, da ih odvučete malo od kompjutera. Recite nam, što radite sa njima? Kakvi su programi ovde? Pa još uvek je mladu decu nekako teško odvući od kompjutera, više ih to interesuje, tako da smo mi napravili nekakav spoj naše stare radiotehnike i elektronike i spoj nove te tehnike, da kažem, kompjutera i tog novog doba koje nas dolazi. I taj spoj smo napravili tako da smo im pokazivali razne tehnike i radio veze i spoj radio stanice sa računarom pa to na internetu kako se vidi i tako.